poštovani gledalci, broj telefona na koji nam se možete javiti je 011-265-0485. A kao što sam najavila na samom početku, meni se pridružio gospodin Dušan Janjić, politički analitičar. Dobro jutro i dobrodošli. Dobro jutro. Kako ste, gospodin Janjić? Dobro, što i vama želim. Hvala najljepše. Evo, nekako u posljednje vreme stiče se utisak da politički analitičari nailaze dosta na osudu javnosti po pitanju toga da su mnogi instruirani od strane političara. Ima li istine u tome? Prosto moram da vas pitam. Pa dobro, prvo moram da kažem da je i javnost se sve više politizuje. Drugo, to jeste odlika javnosti da svaki gledalac, svaki čovjek koji razmišlja ima pretenziju da misli da zna ono što govori i analitičar. To mi kao i sa fudbalskim reprezentacijama. Nijedan kapitan nije dobro prošao. Čak i kad pobeđuje, evo Muslin je smenjen kad je bio najuspešniji. A drugo, i kod nas se analitikom zove sve i svašta. I to moram da kažem. I ljudi često govore stvari koje nisu izučavali, kojima se možda u životu nisu bavili, jer vi da biste bili analitičar, vi ne morate. To ne postoji neka specijalna škola, ali morate da imate neka znanja. Da li imate akademska, da li imate istraživačka, da li imate novinarska, ali opet istraživačka. Nije dovoljno govoriti, a često kod nas ljudi govori ono što se njima smatra da treba da bude. I ako biste ih pitali za argumente, oni pređu u propagandu. I na samom kraju, govorim sad o Srbiji, u Hrvatskoj i u nekim drugim, da ne govorim Britanija, na BBC-u, tačno se zna šta je analitika, šta je zagovaranje svog stava. I oni to vrlo jednostavno mere. Analitičar će uvek dobiti honorar, ovaj nikad neće dobiti, pitanje da će ga pozvati. Mi to nemamo. I po tome, šta onda u stvari rade ljudi? Koriste taj naziv analitičara, preko noći se pretvaraju od novinara, uredniku analitičara, od nekog profesora i preko tih javnih nastupa obezbeđuju sebi rejting i eventualnu promociju. Bilo, evo, nekoliko njih već sedi u skupštinama, skim klupama Srbije. Veliki eksperti za vojna pitanja, na primjer. Da, da. Na primjer, ratni izveštači koji nisu vidjeli ratišta, a oni drugi ne mogu da dođu na reč. Znači, to je jedan mehanizam da vi napravite sebi promociju i naravno, najbolja je promocija kad ste blizu vatre, a vatra koja najbolje gori je vlast i novac. Tako da, kod nas imate jedno masovno svrstavanje ljudi nevjerovatnih profila uz ono što se zove vlast. To je bilo i ranije, to nije samo doba Vučića, ali znate, ja to uvek kažem, na kraju uvek je odgovoran onaj oko koga se to skuplja. I najčešće ti branioci, ti analitičari koji se objašnjava, oni ruše svog gazdu. To je bilo i u doba komunizma, to je bilo i u doba Miloševića. To se dogodilo i Đinđićevite su njegovi sada postali analitičari ovde. To će se dogoditi, nažalost, i Vučiću, ukoliko ne uspe da, kažem, nažalost, jer po meni čovjek treba da padne zbog svog rada, ne rada, zbog kojih rezultata, ali očigledno jedan deo javnosti je zatrpan i već je ogorčen tom, pa i ja sam, iskreno vam kažem. Jednostavno, javni prostor je zatrovan pre svega od takozvanih analitičara. Koliko je teško zanemariti lični stav koji pretpostavljam da imate i biti objektivan? Jako teško, ali znate šta i nije ako znate stvari, samo što je onda korektno da kažete ja ovo mislim. I onda će svaki gledalac, pretpostavljam dobro namera, imati one druge, reći aha, ovo je njegov lični stav, a ovo je informacija. Znači mora da se u govoru razlikuje informacija od ličnog stava. Evo, probat ćemo u nastavku da to pokažem. Da vidimo na primjeru kako se to zapravo radi. Na primjeru kako ja to mislim da se radi. Da, evo danas recimo naslovna strana Kurira udar na predsjednika Sjedinjenih Američkih Država da Trumpa saslušavaju zbog Putina. Koliko je ova informacija, obzirom na to da se nalazi na naslovnoj strani jednog čitanog lista, važna za nas u ovom trenutku? Postoje li nešto što je važnije? Pa, naravno da je atraktivna za našu javnost, za one koji ne čitaju američke i druge medije. Ovo je već u Americi, to je možda bila vest za Ameriku posle inauguracije. Dakle, ovo je za Ameriku već ušlo u tokove sudski postupak, o čemu ovde nećete naći. Već postoje sudski postupci, postoje političke rasprave, mnogi ljudi su otišli zbog veze sa poslom povezivanja sa Putinom pre izbora.
Dakle, to je zastarela vesta, ali njeno pakovanje sada, kad pogledate, ona vam kaže zapravo da mi sad nešto sugeriramo da tu postoji nešto strašno, dramatično, što će nas pogoditi. I drugo, da je tu stvari glavni, iako je najveće slovo Trump, Putin je u stvari glavni. Jer je zbog Putina se maltene uzbundio čitav svet i raspršće se Amerika. Apsolutno netačno. Dakle, moj sad lični stav je da se ovdje radi o jednom dobrom dokazu jedne, kako se zove, žute štampe. Da, jutro sam slušala baš jednu dobru emisiju na radiju, pa su voditelji komentarisali upravo to. Koliko nam se plasiraju neke manje važne vesti od onih vesti koje treba da se tiču srpskog naroda i koje zapravo utiču direktno ili indirektno na naš život. Sad, ko su ljudi koji kreiraju to? Jesu li to političari? Vidite, ja ću vam reći jedan najnoviji primjer. Da biste vi, naravno, mogli da govorite onome što je važno ili što će biti važno, što gledalce i čitalce javnost posebno interesuje, vi morate da imate istraživanja, podatke, nezavisne izvore i dobri da budete sa onima koji imaju zvanične izvore. I nije dovoljno samo biti u svom selu, u svojoj državi, treba više. Primjer je, mi smo radili kao jedan, ja sam vodio jedan tim stručnjaka koji radi unutrašnji monitoring do sadašnjeg toka unutrašnjeg dijaloga o Kosovo. Mi smo to objavili. Korektno je bilo prenošenje. Dobro. Redakcijski, ne možemo reći, nije nas preneli. Ali niko nije smatrao za potrebno da oko toga pokrene neku temu. Samo da su to pročitali, oni su imali vrlo jasno naslikano šta će se dogoditi sad u ovom mjestu, čega prava je opet skandal umjesto teme. Amfilohije Radović, Srpska pravoslavna crkva, Aleksandar Vučić, tamo je to već bilo jasno. Koja to struja interpretacije, šta zagovara Amfilohije Radović i očekivano. Dakle, da biste vi to radili, to je jako teško, ja razumem, medije nema tu ni sredstava, nema, kao smo rekli, ni ljudi koji prate neke procese, ali bi mogli da više koriste pouzdanije izvore nego što su kasetofon. Naprijed da nekad pročitaju te kratke izveštaje koji sadrže te podatke i mogu ono interesantne stvari da vide šta je ko govorio i šta će ko govoriti povodom Kosova. Naprijed, to je jedna od tema koja nas interesuje. Pogotovo bi za mene, da sam novinar, bilo važno šta su, a vidi su u tom izveštaju, govorili ruski stručnjaci koji su postali deo, jedno političko krilo njih zove i oni učestvuju potpuno ravnopravno o razmatranju šta Srbi treba da urade. Verujte, ja da odem u Moskvu, pa ne da mi ne bi dali priliku. Prvo, ja ne bi to iz pristojnosti radio. Ali eto, to je to. Kada govorimo o Kosovo i Metohiji, evo potpisan je apel, 200 ljudi je potpisalo apel za Kosovo i Metohiju. Imali smo situaciju da smo imali oštro reagovanje konkretno Marka Đurića na potpisnike tog apela koji se preneo, a onda opet odgovor nismo mogli da dobijemo. Dakle, imali smo samo jednu reakciju na nešto što nije preneto. Šta je to? Je li to cenzura ili kako to da nazovem? Pa, to moram kažem nesnalaženje vlasti. Ja se moram da kažem da koristim i neka moja znanja iz prošlosti, jer obično su te velike teme, nacionalne teme, pogotovo koje su pune emocija, Kosovo, to da ne kažem, one su zaista uvek bili neki lakmus papir. Oni pokažu koja nezadovoljstva postoje u javnosti. I obično je to kretalo izjavama pesnika, književnika, Amfilohije Radovića, svaka mu čast, on to radi od 70. godina, i raznim apelima. Pa smo imali onaj apel, samo da malo ljudima približimo, na primjer, kad su se posvađali hrvatski i srpski predlog za razmišljanje, deklaracija o srpskom jeziku, i to u početku deluje naivno. I to bi moglo da se reši jednim ozbiljnim unutrašnjim demokratskim dijalogom, koji je Vučić pozvao, kad bi postojala demokratska javnost i dostupnost izvora. E sad vidite šta se dešava. Mi je prošlo to nekoliko meseci. Marko Đurić je bio vrlo aktivan u novembru i decembru. Napravljena serija razgovora ljudi, kao ljudima svaka čast, ali o Kosovu vrlo malo znaju. I vi ste skupili stotine ljudi
koji su predstavnici asocijacija raznih i oni su nešto tu govorili, ali to nema suštinskog dodira. Stekao se utisak da će zapravo da je namera se ubije dijalog, da se umrtvi, da se prenosima preko Pinka, Dočara, da je to nešto epohalno, a tu postoji neka materija. Verujte, te rasprave neće ništa pomoći ni Vučiću. Ništa. S druge strane, već je postojala najava apela, nije od juče DSS-ov stav, nije. Oni su odmah na početku izjasnili. Srpska pravoslavna crkva pokazala kolebljivost. I dakle, šta je sada? Mi sad imamo Amfilohija Radovića, koji radi ono što zna i dobro radi. I kad je napadao Mila i kad je napadao... Znači, vi s njim ne možete, tako što se pravite skandale, izjašnjavanje priča. Znači, sada političari se utrkuju ko više voli Vučića, umjesto da razgovaraju argumentima. Dobro. I kad stvorite jednu takvu sad sliku, taj Amfilohija i ti potpisnici više nisu zabrinuti pojedinci, što bi svakoj vlasti više odgovarala da je drži na tom nivou i da s njima razgovara, nego oni postaju pokret. I naravno, oni sad kreću na tribine, Pančevo, ovde, onde, ljudi sad proučavaju taj apel. Pa evo, ja znam da je Selaković mlad, Đurić zna preko svog oca koji ima značajnu ulogu u memorandumu, Vučić to odlično dobro zna, mislim da ponavljaju greške koje su komunisti radili oko memoranduma. Imamo neko na telefonskoj vezi, da imamo ko nam se javio. Dobar dan, poštovanje. Halo. Dobar dan. Dobar dan. Ko je sa nama? Vlada Janković iz Barića, kod Obrenovca tu. Poštovanje. Pa ovako, gospodinu Janjiću jedno... Pitanje? Mnogo ljudi poznatih su otišli za vlašću. Ostvarenih ljudi, pričamo o ostvarenim ljudima. Dobro. Koji su ostvarili nešto u životu, zašto je njima trebalo da odu tamo negde? To je jedno pitanje. A drugo pitanje je, malo mora se vratimo na neke teme naš običnih ljudi. Ja sam rođen u tom Bariću, imao sam 300 metara do Save. Sada kad su izgradili ovu fabriku, zatvorili su nam dva puta. I ja moram sada do tog mesta gde sam išao kao dete, kad sam imao 10 godina, sad imam 66. Ja sam imao 300 metara. Sad moram da idem 5 km okolo da bi došao na to isto mesto. Zašto između dve fabrike ne može da ostane put? To meni nije jasno. Nikom ne smeta fabrika, ni ova kineska, ni namenska, ni bivša ona bazna. Putevi su ostali bili, sad ih više nema. Dobro. Mi moramo da idemo okolo. Ja imam puno prijatelja, imamo 50-ak čamaca. Nemamo kuda da prođemo, da držimo te čamce na Savi i ostalo. Dobro. Hvala što ste se javili. Pa, znači, prvo pitanje, nekako, Srbija je uvek bila sredina iz koje su ostvareni ljudi odlazili. Iz dva razloga. Bilo da se dovrše, gde su tražili više i bolje, i uspevali su napravili Nikola Tesla i mnogi ti ljudi, Pupin i ostali. Jednostavno, u jednom momentu im je prostor Srbije bio mali, čak Kraljevine Jugoslavije. Imali smo i taj uvek socijalni moment. Jednostavno, neki ljudi zbog svoje struke, zbog nepostojanja zapošljavanja, zbog niski plata ovde, odlaze, probaju da rade, nekad rade ono što u struci, nekad, Boga mi, mnoge druge stvari, i omogućavaju sebi barem tekući život na nekom višem nivou koji su poželeli, svejedno, da li on iz istočne Srbije, a poželeo da živi kao čovek u Beču. To je legitimno. Naravno, za siromašna društva, pogotovo sad za Srbiju koja ima ovako nepovoljnu demografsku strukturu, staro stanovništvo, a to je pogubno. Mi smo do ovog došli, duže govorim, a ću kratko samo u crticama, zapravo 90-ih. U jedne pogubne politike, ratova, i naravno da ljudi ako imaju opciju da idu da rade za svoju porodicu ili da ratuju u nekom besmislenom ratu koji navodno nismo ni bili, kao dan danas tvrde ovi Dačićevi ljudi, mi uopšte nismo bili u tom ratu. Naša država ne priznaje ljudima dnevnice, da su bili ratni invalidi, da su nestala lica, barem da ih proglase
mrtvim pa da mogu ljudi da ostvare penzije, da se država, dan danas ne prizna, smo mi bili u ratovima i ljudi su bežali zbog sigurnosti i napretka. I to je jedan globalni trend koji se mi uklapamo. Ovde što ima u ovom pitanju jedna specifična stvar, to je, gospodin je govorio o ostvarenim ljudima koji su nešto uspeli, pa i u politici i onda pobegnu. To samo govori da vi možete biti uspešan u srpskoj politici, a da nemate uopšte vrednostni kod kakav je lojalnost, briga za državu i patriotizam. Ja bih tu završio taj deo, rekao da Dante je svojevremeno pisao, italijanski pesnik, da je zapravo patriotizam i nacionalizam ideologija secike se. Dok vam hvale Srbiju ili Italiju, oni gledaju da vam odseku kesu, da uzmu što više para i onda će hvaliti kod drugoga. Evo, pogledajte i ove novine i ovo naš odnos udvorički prema Rusiji. Ovo mi je to. Volim Srbiju, ali moj deda i otac su više voli Rusiju, pa šta radim? To mislim Nikolić, čak predsednik. Hoćete više od toga. Nema gore. To što je on fizički ostao, to je samo teret za budžet Srbije. Ja bih više volio da je otišao u Moskvu kad je toliko vodi, da ga oni izdržavaju. Ovaj drugi deo se tiče, to je stara boljka urbanizma u Srba, a pogotovo u Beogradu, pogotovo tih prigradskih, kako se zove, opština, kao što je Barič, da jednostavno nema planirane, a pogotovo sada. Vidite, ovde čak i kad se naprave spektakularne ili tako se predstavljaju stvari, evo ja sam nesrećnik koji živi na liniji koja je 3-4 godine bila najviše ulepšavana. Dobro. I ja najviše mrzim ovu vlast. Kako oni ulepšavaju Beograd, tako ja počnem ljude koje lično znam i cenim i da mrzim, a to nije dobro stanje. Jer ne mogu sebi da objasnim kako neko može da napravi, na primjer, da tramvaj ide na autokomandi dijagonalno kad svuda u svetu ide kružno. I onda ugrožava saobraćaj. Kako neko može da rekonstruiše bulevar Vojvode Stepe i da uspori saobraćaj? Kako neko može da drži nas u opsadi već 3 godine, uključujući Slaviju, popravljanjem bulevara Oslobođenje i da mi sad upadamo u rupe? I da, na primjer, dođem na Slaviju i da nju prolazim sada vremenski 3 puta duže nego ranije, jer je to tako iracionalno obeleženo. I ljudi koji gledaju one znake, oni se pogube, parkiraju da vide šta to crta. A ima i nešto što ja zovem kineska čigrtaljka. To je nešto da oni zovu da je to ova fontana. I to kad se uveče upale ta svetla, ne znam što, ne nađu barem neke lepe vedre boje, onako šund boje i onda muzika, to prosto zaustavlja se život svima okolo. Ovdje da kažem, evo, jedan mali trg koji mogu da ima neko obeleže, pa neko drvo, mi postavimo željni drvet, nije uređen. E sad mogu misliti sugrađanina kojim pretkida se put, ne može da koristi transportno sredstvo čamac, to je očigledno bahato oduzimanje prava prelaza koji su oni verovatno ranije imali na tom posedu i jednostavno to je sigurno propust oni koji su želeli na brzinu da dovedu tu tog nekog investitora, ali to mora da se istraži. Ja njima preporučujem papir, tužba, tražite pravo prolaza, duga borba, ali kad je strana kompanija, pre se uspe. Jel da? Pre se uspe, jer stranac ne želi da ima takav problem sa lokalnom zajednicom. Njemu 3 puta da blokiraju, evo, naprijed, ja to znam, iskustva ovih zelenih i drugih pokreta sa zapada, 3 put mu blokiraju onu kapiju, on neće više da rizikuje. On će naći, njemu je bitno da dobro živi sa okolinom, a ako mu je neko ranije ga lagao da je to obezbedio, evo, oni imaju priliku da prvo rečima, pa tužbama, protestima, nek se malo aktiviraju, moraju da se bore za svoja prava. Tako je. Imamo nekoga na telefonske veze, dobro jutro, dobar dan, poštovanje. Dobar dan. Ja sam redovni gledalac vaših emisija, poštovanje. Poštovanje vama, poštovanje gostu. Imam samo jednu molbu, da li je moguće, recimo, da ja gledam ove špice, pa imate emisije iz oblasti kulture i iz oblasti zabave i tako to, da ova emisija bude posvećena isključivo dnevno-političkim ili globalno-političkim pitanjima. Jer to građani su veoma zainteresovani. Toliko se osjećaju i da bude malo, mislim da je vrlo malo uključenja građana,
Dobro. Imaju potrebu da nešto i oni, bez obzira koliko ne bili informisani, nije čak informisani gospodin Švabić, ni bivši zaštitnik građana. Nije imao dostup informacija kojima je morao da bude, koje su mu morale biti dostavljene. A tek šta bi se o nama običnim građanima? I sad kad mi čuje, dovedete nekog gosta kojeg vredi slušati, ja sam recimo sa zadovoljstvom slušala Sandru Rašković Ivić i mi ne palo na pamet da se uključim jer hoću da čujem šta žena kaže. Ali ne kao psiholog, jer dijagnoza je jasna, mi smo fantastično zdrava nacija, šta nas je zadesilo zadnjih 25 godina, a možda i malo dalje. Dobro. Tako da, ako može, gospodin Miloš, je li tako, Stojković? Jeste Miloš Stojković. Da, i uredništvo, da malo duže, ako su gosti, ako imaju goste koji bi imali vremena da se posvete građanima malo duže, jer su gladni nekih informacija koje su nama običnim zbunjenim građanima nedostupne. Dobro, ja mislim da smo mi jedna od retkih televizija na kojoj možete da se javite i postavite neko pitanje. Jedina televizija. Ja bih gospodinu Jakšiću sa zadovoljstvom postavila pitanje na RTS-u. Mislim da je on tamo veoma čest gost. Međutim, tamo je nemoguće čuti. Ja i ne gledam. Zaista pa ne mogu sad više, sad ne dozvolim sebi pravo da komentarišem RTS jer isključivo ne gledam. Informišem se na Ruskoj, ova dva kanala koja imam dostupna, o zbivanjem u svijetu. E, sad, kod nas šta se desi će se šta bude Vučić htio i tako. Dobro. Toliko, hvala. Puno pozdrava, hvala puno. Hvala što ste se javili. Da, pa za mene potrebna nešta inicijativa, dobar predlog za vašu kuću, jeli. Bio nekad neki Đoko Vještić. Dobro. I bio nekad neki Duško Radović. To su bili stalni termini različitog profila, u kojima se komentarisala životna pitanja. A pogotovo Vještica gdje su ljudi postavljali pitanja, onda on direktno istraživački jurio, ja sam tad radio kod Branka Pešića, mi smo svi morali da odgovaram. Znači, jedan Đoko Vještica je bio jako dobar, jer on isključivo priča s građanima, pa koliko god je tada bio mali Studio B. Dobro. Prvo bile novosti, pa Studio B. Shvatilo se da morate da mu odgovarate. Jer gledaoci, slušaoci hoće da dobiju i odgovor. A nekog muči, evo kao Barić, pa to se zapiše, pa se proveri, ko s time bavi. A što se tiče ovoga, da kažem, drugoga dela, da, to je jedan trend sada da se naše televizije odvajaju od gledalaca iz dva razloga, kog sam ja uspeo da shvatim obrazloženja. Jedna kao boja se, tu će neki ljudi, zaista ima nekad neki ljudi koji okupiraju termine i govore, ali vi ne možete, većina ljudi je zdrava i postavlja zdrava pitanja. Dakle, pa dobro, političari i treba da budu tu da bi u službi građana, zar ne? Bilo je jedno vreme, to što se kod nas sve izopačilo. Ova televizija to bila i jeste. Bio je jedan neki Radio Fox koji je to jako dobro radio dok nisu došli na vlast. Malo i vlast menja profil. Dakle, što se tiče RTS-a, ipak treba da shvatimo da su oni na budžetu i da od toga kako će oni tamo izveštavati, zavisi koliko će biti na budžetu, ko će biti direktor, neće biti. Ja mislim da su oni za sada, mada mene nema to. Mene ima svuda, pa se čini da me ima na RTS-u. Nema me toliko na RTS-u. Ali nije to stvar ni drame, ni izbora. Mislim da se čak RTS u okolnostima u kojima postoji odlično drži. Jel da? Odlično podrži, pušta ono što mora, ponekad nešto ne vide, onda se ovi ljute iz vlasti, koliko ja znam, vrlo brzo će da zamene rukovodstvo. Da li je realno da prosto ne možemo da čujemo glas opozicije na javnom servisu koju plaćaju građani? Pa realno je, ali nije dobro. Da, znamo da je realno, nažalost. Realno je, da. Nije dobro, znate šta? Jer ako vi verujete da imate prednosti, a ima mnoge prednosti sada, i u novcu, i infrastrukturi, u vršenju vlasti, kogod je na vlasti, on je u prednosti, SNS nema potrebu za ovo. Apsolutno. I to što oni radi, to je da model politike, očigledno oni nisu navikli da budu u vlasti. I sad je drpaj dok možeš. A onda se zaklinju iza Boga, sklanjaju se iza Vučića i onda taj čovek mora da ide, malte ne, ili želi sad, ja to ne ulazim, satima da objašnjava. Znate, osnovna odlika hiperinflacije. Ako vas ima previše, vama je vrednost manja.
što vi duže govorite, naprijed, pogotovo kad radite tako ozbiljan posao, ako se vi javljate javnosti svaka dva, tri dana i to uglavnom u prepoznatljivom ambijentu, onda to nešto nije dobro. Dakle, nije dobro. U Srbiji mi nemamo uslove, ja to kažem, ja sam povukao jedan potez koji drugi nisu. Ja sam imao iluzije da je stanje u Srbiji bolje. Mnogo sam uložio rada, stranka Aktivna Srbija, ona i dalje registrovana, ali mi smo zaključili da nema uslova za politički rad. Možemo da idemo u gerilu, to ne želimo, jer smo odgovorni ljudi, takav nam je profil. A drugo, nemamo milione da se borimo sada kampanjom na kampanju. Dakle, mi smo rekli u Srbiji nema uslova za više partijsko delovanje i zamrzli smo. Ovo što sad vama se dešava u Srbiji, to je nešto što počinje da liči na komunističku partiju koja drži svu vlast, i to stariji gledac na Siški savez radnog naroda. Evo, opozicija može da je tamo da piše apele, da se pojavi na nekim tribinama, ali na glavna medije ne može. I postoje jedno divno pravilo koje se u Srbiji sve više poštuje. Znate, tako su meni objašnjavali, ta prvi put vam je šok kada vas neko skine, vi taman lepo vam je, gledaju vas mama, tata na televiziji, komšije. I onda vas nema. I pitam jednog iskusnog urednika tadašnjeg radio televizije Beograd, bila jedna jedina televizija. Kaže, šta je brevo? Ništa, on je ovaj tek početak. Sad ima slika. Nema tvoj glas. Sljedeća faza, nema ni slika ni glasa. Nešto si pogrešio. Dakle, hoću kažem da je počela ta atmosfera i naravno, sad mi svi malo preterujemo. Dobro. Pogledamo strukturu vašeg programa. Dobro. Gledamo strukturu drugih nekih televizija. Mi gledamo, kada govorimo o pristupnosti javnosti, mi govorimo o opčinjeni Twinkom, RTS-om i Happy-em. Dobro. Postoji toliko televizija, društvenih mreža. I to opozicije ima. Ali ono što nema, i time ću završiti, nema apsolutno ideje, nema na strani opozicije odbijenog napora da se pozicioniraju za budućnost. A budućnost će doći za godinu dve. Evo, Kosovo, tema. I umjesto to da iskoriste, da se pozicioniraju, svejedno, ako je neko rusofil tamo, ako je neko za Evropu, kao što ja mislim, je to jedino rješenje, normalizacija i postupno bez priznanja Kosova, tu, jer vlast nema konkretne projekte. Pozvala vas i otvorila je prostor. E, mi dobijemo apel. Oko apela dobijemo političku propagandu, tuču, medijsku, borbu za glasove za Beograd, a u stvari zaboravimo Kosovo. Mislim da to odgovara Vučiću. Odgovara svakoj vlasti koja ne želi da do kraja, i to je loša osobina te vlasti, ja sam to i ranije govorio, dozvoli javnost. Bez javnosti vlast nije na duži rok održiva. Dobro. Dobar dan, poštovanje. Dobar dan, poštovanje vama. Drago mi je da i kod vas u Beogradu postoji neka emisija. Kod nas u Nišu isto postoji Belami, gdje se ljudi žale, kukaju i šta se ne, ali je to sve džabe. Ne znam da li ćete se složiti, ali ovu Srpsku naprednu stranku su formirali ljudi. Ja sam bila deo toga u početku. Znači, nikad nisam bila član komunističke, ni jedne partije. Ušla sam da vidim kako se formira jedna stranka. I shvatila sam da tu stranku formiraju ne Vučić i oni oko njega, formira narod. Narod koji veruje u to da će biti zapošljen, da će njegov neki tamo biti zapošljen, onda daje sve od sebe da privuče okolinu oko nje. Sve sam ja to videla. Ja se nisam zaposlila, ja nisam tražila pare. Moja dva deteta imaju medicinske škole. Otići ću u inostranstvo. Ja ću da odem sa njima. Pobeći ću iz ove zemlje. Ali shvatite, samo narod i mi koji kukaju, ne ja, nego se odnosi na one ljude koji kukaju, treba malo da sedne i da stave prst na čelo. Da ne mogu svi da budu zapošljeni u državni sektor. Da neko mora da proizvodi, da bi se taj državni sektor finansirao. E to je naš narod, kad bi jedino to shvatio,
onda ne bi jurio, molio, dvorio i radio šta god bilo, samo da ta vlast uspe, jer će on uspeti u toj vlasti. To je žalosno. I apelujem na onu mladu decu koja ne razmišljaju tako, a završili su neke škole i gde god ih vidim, i gde god ih vidim u nekoj situaciji u ovim državnim u državnim opštinama gde idemo da završavamo neke stvari, gde su oholi, bezobrazni, jer su sigurni u svoje radno mesto. Kažem, deco, saberite se, skupite se, borite se ako želite da ovde živite. Nemojte da podlegnete ni jednoj vlasti. A najveća kritika i na šta može da se opozicija bori, jeste to, samo oni koji su čisti, da se vidi zašto Vučić, gde smo transparentima govorili lopovi ovi, lopovi oni, zašto nisu uhapšeni? Ili, ako su uhapšeni, oni su išli u zatvor, ne znam, u pritvor, ne znam koliko godina, onda nije bilo dokaza, onda su ih pustili. Da, da. I onda su to naplatili debelo od nas. E to naš narod nikako ne može da shvati, hrli negde, traži od nekog odgovor. Odgovor je u nama. Hvala. Hvala što ste se javili. Nema šta se doda, osim da podsjetim druge gledalce da je zaista od 2010. do 2012. SNS bio neka vrsta pokreta. O čemu učestvovala i ova televizija, tada se zvala Sky. Tako je. Znate, emisije kao što su bile premotavanje, emisije kao što je Jutarnja kafa i druge, su zapravo, tada je se stalno uključivalo, kao i sada, gledalci, one stalno zapravo bile u tom trendu. To je bilo to. Dobro. Ja sam čuo što je moja draga, moram da kažem, i prepametna Sanda Rašković rekla, da, mnogo se investiralo, mnogo je ljudi investiralo u SNS. To je tačno, kao što je ova gospođa. Drugo, ali nije tačno da je baš Tadić sve to investirao. Tadić je ograničen u sposobnosti, kad je video da pokret raste, mislio da ih korumpira. Ali njemu je već bilo otpisan. On je bio otpisan, on je izgubio. I to nije razumeo, da je on otpisan napolje i da taj deal koji će on napraviti sa Vučićem i Tadićem Nikolićem neće njega ostaviti na funkciji predsjednika. Zato je on žurio sa predsjedničkim izborima i izgubio svu vlast i treba da izgubi. Dakle, bila je i loša vlast u tom momentu. Što se tiče Niša, to je jedna specifična stvar. Niš je uvek imao taj prve znake. Dobro. Prve znake. Onda prema tome, znači možemo da... Prema tome vi sada odete u Niš, to već znaju vlasnici televizija i ostali, puštaju sve. Nema u Nišu da sme ovako da se radi. Jednostavno, zbog toga ja ne verujem u vanredne parlamentarne izbore. Zbog Niša, Kragujevca i tih sredina. I sad posljednja stvar, to je moje iskustvo, ja se s njom potpuno slažem, samo ću to reći u jednoj rečenici. Mnogi ljudi dođu u stranke, pa dolazili su i kod mene, kao da smo mi trezor za pljačkanje ili biro za zapošljavanje. Malo ljudi dođe kao ova gospođa sa svešću šta treba se menja, sa željom da se menja i da se u to nešto uloži. Ja razumem zašto je tako. Nisu ljudi jednostavno iznuditi sa siromaštvo i oni u vlasti prepoznaju šansu da na brzinu reše neke svoje... To je zloupotreba, zar ne? Pa ne, to vam na kraju se obije večitim siromaštvom. Zloupotreba tuđe muke. To više nije politika, to više nije stranka. To je, na kraju se i vi razočarate, jer dobijete ili ne dobijete. I drugo, to je propadanje. Vi učestvujete u sobstvenom propadanju, verujući da ako sada rešite, mnogi ljudi verujete, za 50 evra sede ceo dan ili glasaju za 20 evra, ne možete ih osuditi za to, jednostavno možete samo razumeti. Ne mogu ja to ni da opravdam, ali to nam govori ono što ja rekao. U Srbiji nema uslova za partijsko političko delovanje, znači doći će do pokreta. Uvek će biti ovakvih, koji možete reći avangarda, i oni će stvoriti te mreže među unucima, sinovima, vršnjacima. I te mreže, kažem, eto, nekako... U Srbiji su uvek kretali s juga.
Šta nam govori broj od 700.000 članova Srpske napredne stranke? Pa da li 700, da li 500? Ili 500. Govori, pa rekao sam, Savez komunista. Savez komunista. Ajmo šta da vam kažem. Francuska partija socijalistička ima 150.000 članova, a ima 50 miliona. A šta, je li to odraz? Pa to je odraz da vi kupujete glas, da se vi ne borite za glas. Jer kad biste vi borili za glas, šta će vam toliki, su vam birači. Pa sad ako imate 700.000, a dobijete 2 miliona i 100, izvinite kako je to stranka, gde ovaj ne može ni ce... To je prosečna porodica. Znači, on jedva namakao prosečnu porodicu. A koliko si ti dobio komšija, koliko si ti dobio ovom svom kampanju? A ja tvrdim da i znam, imam iskustva. Ima nekih, mi smo u jednom periodu išli u lokalne izbore, Leskovac je ostalo, i sad smo tamo u koaliciji, lokalne političari kod nas odlučuju sa SNS-om. Verujte, bilo je izbora kada SNS-ovi uopšte ne izađu, nego ih iz Beograda bude u 5 uveče da izađu na izbore. Ovo je jedna lenja masa i zaista je, zašto su oni došli u situaciju da im Vučić treba za sve izbore? Pa na njegov rejting, na njegovo stalno prisustvo u medijima, na njegova obećanja. Pa dobijaš izbore u Leskovcu, ne možeš stalno da dobijaš na priču da smo mi dobri s Rusima, Francuzima i lokalne izbore. Dakle, to ima svoj ograničen rok trajanja i taj rok je blizu kraja. Mi ćemo njegove domete videti u Beogradu, ja ne isključujem da oni u nekoj podeli vlasti, ali ne sa ovima koji su vladajući, sa ovima sigurno gube. Dobro. Sa Dačićima, Ljajićima i ostalim. Dobro. Ako naprave neku drugu kombinaciju, možda mogu da produže vlast, ali sa ovakvim rasporedom, pogotovo što Niš je svedok, tolikim naraslim pokretima od stanara, roditelja protiv nasilja, vi ne možete ništa da uradite korupcijom, vi ne možete da uradite ništa ovom opštom propagandom, pa ne možete više ni biom jer ste i tu preterivali. Tako da, po meni, vreme je, ja iskreno kažem, bih voleo da to Vučić uradi, da se malo u SNS-u zapitaju. A oni to smanje na oni potrebni 50.000 članova i to je mnogo, da to pročiste ako smeju. I da možda onda oni budu jedan zaista važan faktor da se vrate na pozicije s kojima su došli. Oni nisu bila loše. To je jedan korpus politički koji je bio Srbiji potreban. To je jedna desnica umerena koja je blokirala ultradesnicu. Ali vidite, to više ne radi. Sad je Šešelj radikalniji, sad je Amfilohije radikalniji. Sada je ceo taj spektar desnice preplavio, a levica je uništena. Zahvaljujući Dačiću i sličnima. Imamo neko na telefonskoj vezi. Dobar dan, poštovanje. Halo, halo, dobar dan, poštovanje. Ovde je Tupko, dobio sam to kodno ime, znaće gospodin od koga. Hvala vam na divnoj emisiji, uvek volim kad vas vidim, osvežite mi dan. Hvala vam što vas javite. Eto, to je od jučerašnjeg gosta što sam pričao, kad sam mu napomenuo da se otvore tajne arhive UDBA, da bi videli da pojedini vaši gosti preko 40 godina rade ili kao doušnici ili kao saradnici, nije to sve važno. Ja pozdravljam vaše gosta, on je i sam rekao da je još od početka radio u kabinetu kod gospodina Branka, čuvenog Pešića. Voleo bi samo kad bi mogao da mi odgovori po kom osnovu oni dobijaju ta kodna imena. Ja sam čuo za nekog Sokratesa, recimo, to kažu da je to Svilanović bio, pa ne znam, sada ne od... Kako, ko određuje ta kodna imena operativna u našim službama? Da li o to gospodin možda zna i kako je, recimo, njegovo kodno ime bilo zavedeno normalno, pošto je morao da bude na proveri da bi radio u tako jednoj visokoj službi kao što je kabinet gradonačelnika ondašnjeg? I šta bi nam još rekao, da li možda zna o nekim aktivnim sada, recimo, saradnicima tajne službi koji rade u današnje vreme? I evo ga apsurd na kraju. Znači, gospodin koji je lični prijatelj sa Ramušom Haradinovim je poštovan i cenjen, a ja koji sam protiv ove vlasti, mene vode pod unutrašnjim neprijateljem. To je prosto neverovatno. Koji bi želeo da se promeni ova vlast i da dođe prava nacionalna demokratska vlast i da krenemo već jednom u nove radne pobede. Ja vas pozdravljam, šta da drugo da vam kažem, uživam u gospodinu i slušam te njegove priče više od preko 40 godina. Odlično radi svoj posao. Lepo. Hvala što ste se javili. Pozdrav za vas. Ovako, prvo,
Tačno, bilo je to doba kada ste vi, da biste dobili bilo kakav posao, morali da imate zdravstvenu proveru. I psihijatrsku. Mislim, to nije bilo loše. Bilo bi dobro kada bi sada ljudi koji su gradonačelnici, poslanici, trebali da prođu u tom, kao se zove, dispanzeru zdravlja ili radne medicine, se menjaju imena, proveru. Koliko su oni fizički, psihofizički i psihijatrijski. To Zoran Živković predlaže poslednje vreme. Pa, to svaka uređena država ima, verujte, i Amerika i sinema, da se lažemo. To bez toga je, to je početak. Drugi deo je uticaj službi. Bila je takozvana provera takozvane podobnosti. Dobro. Da radite neke poslove koji danas postoje. Znači, ne trebate ljudi od 40 godina. Danas imate, samo se sada zove dostojnost ili promenio se termin. I imate to u svim državama. Dakle, jedna je provera da li je neko koji dolazi vezan sa kriminalom. Dobro. Da li je vezan sa, tada je to bilo i s političkim protivnicima. I to je jedna provera. Što očigledno i gledat se malo pobrko. A druga je provera i da li je neko hoće da radi za nas. To je druga stvar. Da li je neko deo, hoće da bude saradnik ili deo bezbedne strukture. Ja sam prolazio ove provere iz vrlo prostog razloga što je moja porodica, gledalo se po majci i oci, bila podeljena. Dobro. I bilo i komunista, bilo i čak predsjednika četničke vlade u Švedskoj, u toj porodici, onda se to gledalo, ali je na kraju, na primjer, došlo se od toga da ja nemam neposredne veze, da nisam u tim mrežama i ja sam prolazio stalno te provere. Ali ja nikad nisam imao licencu, kako se to kaže, za rad službe. I to je bio u stvari glavna prepreka koju ste sad posljednjem pokušali da uradite bilo šta politički. Jer oni to zovu kontraobaveštajna provera. E sada, ja nisam gledao svoj dosije, tvrdim da ga nemam, ali znam da ga imam jer sve te provere se pakuju, a onda kako klasifikuju, neki su mi rekli da sam i ja taj nesrećni unutrašnji neprijatelj. Jel da? Bio, ali ja to mene stvarno ne interesuje. Neki koji su radili posao prvog čoveka te službe su mi rekli da je to ogroman debel dosije i da su tu prvi. Tekst nalazi upravo taj tekst koji sam ja pisao Branku Pešiću, odgovore Titu u razgovoru Tito Pešić, oko Titovih napada. Kako su se dobijale imena, pitao gospodin? Pa ne, ja to sad, pazite, ja sam ovo namjerno govorim, da ja sam čovjek koji se zalagao za, i dan danas se zalažem, za otvaranje dosijeja. Ne na onaj skaradan način kako je urađeno u doba Svilanovića i drugih, nego na jedan način da oni koji su radili u službi ili radili kao saradnice službe, spoljni, bilo da su unutra zaposleni, bilo spolja, koji su zloupotrebljavali službu, pravili krivična dela, da ti ljudi moraju da budu, što kaže, isključeni iz svih javnih poslova i krivičnog odgovora. I zašto je ondašnja OZNA, DB, ostao propao? Pa što je na kraju najveći šljam ušao unutra, u saradničku strukturu. Pazite, ja znam ljude, ja znam imena. Reću vam na kraju tu atrakciju sa imenima. Najveći šljam. Sada, vi prosto ne možete da verujete ko se sve pojavljuje sa legitimacijom. Dakle, to je ozbiljan problem za državu. Država koja nema dobru obaveštenu zajednicu nije dobra. Država, i ona ne može da opstoji, država čiji se obaveštajci više bave sopstvenim građanima, ovo što je iskusio gospodinom, maltretiranjem ili članovi moje porodice, šire, to nije dobra država. Ona ne može na dugi rok da opstane. Dakle, i mene su određivala, sad znam, neko je voleo Sokrata na fakultetu, pa onaj koji ga je vrbovao ili predložio, onda je on rekao Sokrates. Neko je pričao stalno o ekologiji, pa su je nazvali Šumadinka. Voli šume, voli ovo. Čupko, znači, nije bio nikad nije dobro ošišan. Ne, ovo je Tupko. Neki komšija, naprijed volim Čupko. Aha, dobro. Tupko je onaj iza koga se pretpostavlja da je glup, ali možda i lukav. Aha. Obično to budu nadimci koji vas zove neka sredina. Nam iz literature, pošto se bavimo, morate se baviti etnički, onda se možda sukobom i upravljenima, da postoje i ono kada se prave operacije i onda
to gledamo sad i na filmovima, hollywoodskim i britanskim, se određuje imena po zapravo potrebama te operacije. To budu šifrovane imena i tako dalje. Ali ove službe o kojima mi govorimo naše, one su uglavnom ljudima davali ili neko ime koje oni sami predlože. I posljedna stvar. Nema službe bez saradnika. Ako ćete da ubijete državu, ubijte obaveštenu zajednicu. Kažem, čovjek koji nema njihovu licencu i shvatio da ne može da bude nikad u vlasti, nikad da bude ministar i nešto da bude, ne znam šta gospodin misli da ja radim. Dobro, ali sudeći po onome što ste do sada rekli, mi smo u pripremi ubijstva. Ne, ne, ali govorim dan danas, bez licence službe, vojne ili civilne, ne možete biti ništa. Često daju licence, e, to je moj prigovor, to je slabo Srbije. Onima koji im nešto duguju, koje mogu da ucenjuju, bilo da su im sklonili ubijstva, bilo da su im kriminal oprostili pa ih ucenjuju, znači mnogo je ušlo korupcije, zbog toga se ja javno je u ovom prilikom, to je stara ideja koja nikako ne prolazi, koja je nekad plašila i Nikolić kad je došao na vlast pa je brzo to po strah sklonio, da će to kad se otkrije ko je koliko radio za službu, da će to da ga diskredituje, onda šta oni često rade? Pobignu kod strane službe. U zaštitu. To je mentalitet srpski. Dakle, ozbiljan je problem. Daj Bože da ćemo jednog dana biti vladavina prava i demokratska država. Biće saradnika, ali neće smeti a krša zakon i neće biti ovoliki broj. I u službe idu kao i u stranke. Da reše zaposlenje, da dođu do novca, da dobiju placeve, da se obogate. I evo posljednje pitanje za danas, obzirom to ste pomenuli gospodina Nikolića. Da li biste prokomentarisali njegovu izjavu da od srca želi nezavisnost Republike Srpske? A sa druge strane imamo Vučića i Anu Brnabić koji se nisu pojavili na proslavi. Da. Kontradiktorno malo. Ne, dobro je. Dobro. Dobro je. Dobro je što se nisu pojavili. Bunjujić je što se pojavio Stefanović, M je šef policije, M je potpredsjednik stranke, ali Vučić tako radi. Nikad ne igra do kraja otvorenim kartama. Dobro je što se nije tamo mesto ni bilo premijeru, nije bilo ni mesto predsjedniku Srbije. To nije bila manifestacija cele Republike Srpske, nije bilo ni opozicije. Dobro. Nije bilo ni predsjednika vlasti. Nažalost, taj 9. januar je od jednog crkvenog praznika koji je bio važan za u istoriji formiranja Republike Srpske pretvoren u državni, paradržavni praznik i onda je zloupotrebljen. Ovo je bila zloupotreba. Ovo je bila parada kiča za promociju Dodika pred predstojeće izbore. A to što je Nikolić rekao i govorio i radio, ne samo u Srpskoj, nego i u Makedoniji i ostalo, ja verujem da će to biti deo jednog dana međunarodne istrage. I da jeste već. Dakle, Nikolićeva uloga u regionalnoj politici je katastrofalna. Njegov mandat je formalno prošao sve to u redu, a videli ste kako se završio. Brigom o sobstvenoj porodici, o sebi, ogromnim moćom. Jedan put je on prijatelj Kine i Rusije. Na velikim je projektima. Čovjek ne zna ni jedan od tih jezika, kako se postao prijatelj. Osim Rusima znamo. Voleli su mu deda, rekao sam već na početku, i otac Rusiju. Ja se uvijek pitao zašto je on predsjednik Srbije. Ali to je bio taj paket. Vučić Nikolić, to je bio tadašnji SNS. Građanima nisi mogao objasniti da taj paket nije demokratija. Govorim o Nikoliću. Nije mi iznenadilo. Mislim da je sad vreme da mora u ovom čitavom sređivanju koje predstoji Srbiji, ali pogotovo Vučiću samom i SNS-u, uzmu ozbiljnu distancu od ovakvog bivšeg ili sadašnjeg člana, jer ova je u stanju da ih sahrani pre nego vi i ja, pre nego cela opozicija. Ovaj kad buši brodove, tu voda ulazi u tonama. Hvala gospodine Janjiću na ovom izlaganju i na vašem gostovanju. Poštovani gledalci, mi smo stigli do samog kraja naše današnje emisije. Sutra se također vidimo sa početkom u 10 časova. Ja vas pozdravim i želim vam da prijatno provedete ostatak današnjeg dana. Doviđenja.